Ovdje smo naišli na jednu veoma ljutu osobu. Da li biste se još jednom namrštili za našu publiku? Ovdje su ti saranjeni svi naši preci. Oni su kroz život išli i pametno, i hrabro, i mudro. I sve su to prenosili na nas, njihove potomke. Ali ja nisam hrabar. Jesi, Petri, ti si najhrabriji. Čečete! Čuo si. A još nam samo pop fali pa da budemo kompletni. Ponesi sve što treba, brzo. Očistit ćemo domovinu od nakota. Izidite van! Vidjeli smo vas! Ruke u vid! Ja ću tebe s tvojom barom.